Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li ste naspavali? Nadam se da jeste, zato što ćemo danas da se družimo sa još jednim videom, sa još jednom temom koja je naravno inspirisana u razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana, kada ste se vi meni javljali da vam gledam u šolju, u karte, tumačim snove, rešavam vaše emocionalne probleme, ali i kada ste se vi meni javljali da prosto sa mnom prociskate o nekim stvarima koje su vam privukle pažnju ili na društvenim mrežama ili u vašem okruženju i eto želeli ste u trenucima dok da o tome proćaskate sa nekim, odlučili ste se za mene, na čemu sam vam jako zahvalna, hvala. I eto, podelili smo neka iskustva, dobili smo neke nove informacije i potražili rešenje za naše probleme i dileme, kako imamo običaj da kažem. O čemu ćemo danas da pričamo? Pričat ćemo o jednoj situaciji koja je poprilično zastupljena u našem narodu i sami znate da, kao što spomenuh šolju, karte, tumačenje snova i svašta nešto, da deo naše tradicije jeste definitivno i bavljanje magijom. U osnovi svih religija jesu pagan religije i običaji vere, praktikovanje takvih nekih obreda magijskih koji su eto potpomagali nekim ljudima da se izbore sa nekim svojim problemima ili da reše neke svoje probleme ili da prosto reše neku svoju situaciju sa nekim ljudima koji su im eto stali na put. Tako da se magijom ljudi služili od kad je sveta i pamti veka i služe se i dan danas. Neki će u to verovati, neki u to neće verovati, srećna je okolnost. Kao što rekoh, dragi moji prijatelji, imate neku koliko videa na tu temu na mom profilu, oni ljudi koji u to ne veruju, u toj meri su zaštićeni, znači od svih ljudi koji se bave crnom magijom, tako da praktično srećna je okolnost da bukvalno, baš bukvalno njihova neverica ih je i zaštitila. Oni ljudi koji su empate, znači duše koje su nežno osetljive, koje umeju da se sažale tuđoj nesreći, koje umeju da razumeju i svoje probleme, koji umeju da sagledaju probleme u svojoj kući, da se zabrinu nad problemima u svojoj kući. Takvi ljudi definitivno jesu poput sunđera za neko delovanje energetsko, ljudi koji su u toj meri negativni, u toj meri zli, da prosto svojom energijom pokreću kosmos, kako ja imam običaj da kažem, u pravcima u kojima žele i na taj način bukvalno daju snagu magijskim obredima. Šta je u stvari crna magija i bilo koja druga magija? Znači, to nije neka fama, sudeći po onome što ste gledali u filmovima, serijama, čitali u knjigama, šta god. Znači, definitivno magija je svuda oko nas, ali ono što je najvažnije, što morate da znate, magija je u nama. Znači, da bi se neke magične stvari dešavale, poput ljubavi koju eto se probudi, pokrene leptiriće da zalepršaju i da se pokrene neka lepa priča između dvoje ljudi, pa onda da se ta priča nastavi kroz eto međusobno druženje, vezu ili brak i onda da se najveća čarolija desi koja se ikad može desiti, znači začetak novog bića, rađanje naše dece. Znači, kao što rekoh, ne morate da tražite čaroliju, ne znam gde, imate je u sebi samima. Ono o čemu ja obično vama pričam i način na koji ja bukvalno svima vama i gledam u šolju, u karti, tumačim snove na daljinu, jeste to energetsko povezivanje. Znači da bukvalno mogu da čitam iz vas, iz vaše podsvesti, bez obzira što niste u mojoj blizini i kada to mogu ja nisam ništa specijalno u odnosu na sve vas, znači prosto neko razvija taj svoj dar, nekoga ne razvija. Ima ljudi koji svesno to rade i to im je prosto profesija kao i meni, ali ima ljudi koji nesvesno zrače negativnom energijom ili čak i pozitivnom, pa vi kažete u društvu ove osobe se osjećam jako prijatno, sa ovom osobom mi je jako lepo i da pričam i da se družim. Znači, to je osoba koja ima izuzetno jako izraženu pozitivnu energiju i vi tu energiju prepoznajete. I tako da praktično kada prepoznate pozitivnu energiju, vi se
se sa takvom osobom družite, u društvu te osobe vam je prijatno i sa takvim osobama ulazite u prijateljske ili komšijske ili kolegijalne odnose ili čak u emotivne odnose, ljubavničke odnose ili bilo kakve druge odnose. Znači, pozitivne osobe su izuzetno drage svima i logično je da će se svako želeti da nađe u blizini pozitivnih osoba. Ali ono što je jako zanimljivo i unazad 30 godina koliko radim sa vama, jeste da postoji one druge osobe, znači osobe koje su sa izuzetno izraženom negativnom energijom. I nevjerovatno je koliko se mnogo vas meni javilo u tim online terminima praktično saopštavajući mi jednu činjenicu koja je frapantna, a to je da praktično ne možete da se sklonite od takvih osoba, ne možete da blokirate njihovu negativnu energiju, ne možete da se zaštitite i sprečite te ljude da negativno deluju na vas, da utiču na promjene vašeg raspoloženja i definitivno neke stvari u vašem životu, bilo je emotivnom, porodičnom, poslovnom, kolegijalnom, kao što rekao, komšijskom, tako da se dešavalo da mi saopštavate recimo činjenicu da se vaša komšinica bavi crnom magijom ili da recimo koleginica na poslu želi da vam napravi problem da dobijete otkaz ili da recimo bivša žena vašeg partnera želi da vam napravi raskid u novoj vezi ili braku ili da praktično razne neke situacije gde recimo vrlo mlade devojčice počinju da se bave magijskim obredima koje su pronašle na internetu, želeći da na taj način osvoje ljubav svojih simpatija u školi i čak i jako u vrlo mladom uzrastu. U današnje vrijeme su te informacije jako dostupne svima. Tako da ako neko zloupotrebi takvu informaciju, znači, pošto informacija bukvalno, dragi moji prijatelji, znači da vam je neko, pogotovo na YouTube-u, dao, znači, obaveštenje o nečemu šta se dešava u bilo gde, u kom aspektu našeg života. Pa vam je dao obaveštenje i kakvih obreda postoje i na koji način se praktikuju. Tako da će neko ko to pogleda i kome se ta situacija učini dovoljno korisnom da može da je primeni u sopstvenom životu, znači moje iskustvo govori da su mnogo mladih devojčica, žena i starijih žena uspele da obrede koje su pronašle na internetu primene u sopstvenom životu i da praktično negde budu priočene veštice i negde naprave problem ljudima u svom okruženju. Zašto je to uopšte moguće? Znači, nekome ko se toliko dugo bavi ovom pričom kao ja, kao što rekao, uvek vam spomenjem 30-godišnje iskustvo, znači uvek sam taj fenomen proučavala kroz vaše iskustvo, znači vaše ispovesti i ono što sam zaključila za ovih 30 godina bavljenja ovim poslom, da praktično ljudi koji imaju izuzetno izraženu negativnu energiju i itekako mogu kroz obred crne magije da kanališu svoju negativnu energiju i da je automatski kroz obred usmere kao određenoj osobi u toj meri da toj osobi i te kako mogu da naude na daljinu praktično bez bilo kakve situacije u koje ste vi obično se meni javljali u smislu da ste pronalazili svašto nešto zakopano po dvorištu ili ste pronalazili vodu u prosutu ispred vaših ulaznih vrata ili ste pronalazili bilo šta, mislim, ono, u smislu po kući da je neko ostavio i tu su negde vama bili prvi pokazatelji da se neko bavi crnom magijom i da vam je neko nešto učinio. Ono što ja želim vama, dragi moji prijatelji, da kažem, jeste da neko uopšte ne mora ništa da vam prosipa i zakopava po dvorištu, može i tekako da vam učini samim tim da praktično poželi da vam se desi nešto loše. U današnje vrijeme vi ste definitivno učinili veliku štetu sami sebi time da ste svoju porodicu jako izložili očiju javnosti, tako da praktično postavljajući slike svega i svačega, pogotovo vaše dece, na
na Facebooku i na drugim društvenim mrežama i te kako ste osobama koje su sposobne da se bave crnom magijom dali bukvalno jedno od najjačih sredstava na koje može da rade, a to su vaše slike. Tako da definitivno unazad nekoliko dana razgovarajući sa mojim klijentkinjama dobila sam jezive informacije šta se sve radi, kako se sve radi i koliko su posljedice jezive. Tako da hoću da vam kažem da definitivno je jako važno da se zaštitite od dejstva i delovanja negativnih ljudi na vas konkretno lično i na vaše okruženje time što, dragi moji prijatelji, vama će to delovati jako čudno obzirom da obično crkva i religije svake vrste, znači, imaju problem sa osobama poput mene, znači u smislu da se zabranjuje gatanje, vraćanje, la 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 la, a ja ću vam upravo s ovog mesta reći da jedini način da se zaštitite od takvih ljudi i od dejstva i delovanja takvih ljudi i dejstva i delovanja takvih sila jeste snaga molitve. Znači, svako od vas je zaboravio da praktikuje svoju veru na onaj način na koji vera i treba da se praktikuje, znači da bukvalno se izgovara molitva, znači i da se kroz molitvu svakodnevnu traži oprost grehova za sve što ste učinili u životu i traži zaštita od vašeg Boga, kome god Bogu da se molite, koje god religije da jeste, znači traži pomoć i zaštita od takvih ljudi. Zašto vam to govorim? Zato što onog momenta kada ste napustili svoju veru, onog momenta kada ste zaboravili šta u stvari vaša vera znači, vi ste prestali da budete u zaštiti svog Boga, kako god da se taj Bog zove, jer osobe poput mene praktikuju paganske obrede i također se mole svom Bogu i zahtevaju i traže zaštitu za sebe, tako da praktično svako ko ima neku veru, ko ima nekog Boga, ko ima nešto što može da u molitvama, kome može da se obrati molitvom i zatraži pomoć, znači moj vam je savjet, dragi moji prijatelji, da se tih molitvi itekako prisetite, da se vratite vašoj veri, da se vratite vašim bogovima, kako god da se taj Bog zove. Zašto? Zato što je u današnje vrijeme praktikovanje crne magije postalo jako prijemčivo svima, jako jednostavno i lako zbog, kao što rekao, društvenih mreža za praktikovanje. Informacije kako se to radi, mnogo se lako do toga dolazi, tako da praktično svako može da deluje na vas na daljinu, a da vam praktično apsolutno ništa ne da što biste vi, ne znam, pojeli, popili, u što biste ugazili ili šta god. Tako da, eto, kao što rekoh, moje je bilo da vam kažem, vaše je da poverujete ili da ne poverujete, moje je bilo da vam, eto, dam informaciju na koji način da se zaštitite, a vaše da poverujete ili da ne poverujete, ali kao što rekoh, znači takve stvari se dešavaju, što kaže moja baka, ne dao Bog da vam se dese pa da u to poverujete. Znači, moj vam je savjet da u te stvari verujete ovako, čisto dok pričamo pričice, što bi rekli klinci, u story time varijanti. Eto, ako vas još nešto zanima vezano za ovu temu, javite se, Viberi WhatsApp, broj je +381 61 15 28 432. Ako želite, eto, da znate jeste li pod dejstvom crne magije ili je to možda samo slučajan splet okolnosti da to izgleda da je tako, javite se da o tome popričamo, pišite mi na svim društvenim mrežama, sam pod istim imenom i prezimenom, zapratite me tamo, lajkujte ovaj video, znači, pa se gledamo sutra sa nekim novim videom, nekom novom temom, nekom novom dilemom, sikiracijom i novim rješenjem vašeg problema. Ljubim vas i pozdravljam, gledamo se sutra, do tada. Ljubim i ostajte mi zdravo.